Еден голем аплауз за стендап фестивал Златен комеди фест у организација и продукција Златен зап, одржан ја у неколико градова широ Македонија. Поред домаќих стендап комичара, учествувале су и Јагода Јовановиќ и Срџен Слиепчевиќ, комичари из Србија. Ја претпоставувам сте ви веќе сви били на стендапу до сада, да е тоа искусна стендап публика, али генерално е правило да ако ми нека фора смешна, тако смете се, аплаудирате, тако. А ако вам нешто не е смешно, нека спустите критериуме. Ако сте могли за одабир партнера. Не так? Шали се, супер сте се нашли. Мислим, ти си се супер снашла, он се супер снашла, ти си могла боље. Дајте ли како кажу да талент прескочи генерацију, сте чули то? Па ја би много вола упознам Срђанову маму. Она е сигурно јако духовица. Шали се, ми волимо тако мало меѓусобно да се зезамо, да зезамо колеге које волимо и познаемо, и Срђана. A rekao vam je Srđan da je iz Zrenjanina. Ne znam da li znate za taj podatak, ali u Zrenjaninu voda ima i boju i miris i ukus. Tako da nije do njega, do vode je. Pročitala sam da kad ne spavaš duže od 20 sati, da si kognitivno nesposoban kao kad si pijan. Meni beba uopšte nije promenila život, ja da vam kažem. Ja i dalje u istom. I sad ja sam zaključila zapravo da su bebe kao kokain. Ali mi se ne drogiramo, znam, ali evo reći ću vam ja zbog čega. Zato što su skupe, ne daju vam da spavate i ako preterate, upropaste vam život. Jagoda Jovanović je diplomatiju zamenila sa scenom i pozitivnom energijom. Član je poznate stand-up grupe Žene koje pričaju, trenutno piše knjigu, živi u Beogradu i spasava napuštene pse. Pre nego što ste počeli sa stand-up komedijom, bili ste diplomata u Meksiku i u Beču. Kako da od tako jednoj ozbiljnoj profesiji prebacite se na stand-up? Pa, zapravo, moj muž kaže da ja nisam bila neki materijal za diplomatiju. Neki kažu da nisam ni za stand-up, ali šta ćemo sada, nečega mora da se živi. Zapravo, za mene je to bilo jedno lepo iskustvo, diplomatija, ali sam u nekom trenutku shvatila da mi se više dopada neka malo slobodnija forma postojanja, tako da sam se prebacila na stand-up koji je potpuno suprotno, totalno bez cenzure. Diplomatija je vrlo cenzurisana profesija i to nije baš za mene, za moj karakter. Da li se sećate kako izgleda vaš prvi stand-up nastup? Sećam se, naravno. Izgledao je tako da je došlo puno mojih prijatelja i da su me jako podržali, što je meni možda stvorilo lažnu sliku o tome koliko je to bilo dobro. Sad skoro sam ga našla jer je snimljen i kad sam ga pogledala, svaki ne gledam ga previše jer je jako neprijatno. Tako da pomislila sam, sad znam zašto ljudi ne zovu prijatelje na prve nastupe. To ne radite. Nije baš najpametnija ideja. Tako da. Vi pišete tekstove za vaše stand-up nastupe ili samo izađete na scenu i počnete da pričate? Pa ja pomalo zavidim kolegama i koleginicama koje mogu da izađu na scenu i da samo počnu da pričaju. Ja to malo štreberski se pripremam, tako da da, ja sve pišem i pre toga se spremim i onda tek idem na scenu kad znam da mogu da položim ispit. I svi su pozorni, pa ne si grabra, kad ih pozovem na nastup, niko ne dođe. Znate što je gore od toga da vas kulira jedna osoba na Viberu, jedan prijatelj? Da napravite Viber grupu sa svojim celoživotnim prijateljima, da ih sve pozovete na nastup, a da vas oni izbaci iz grupe. Sa jednu stranu ispričate foru, svi se smeju. Šta u obrnutoj situaciji kada ne dobijete onu reakciju koju ste želeli od publike, je li vam to najveći strah? U principu i tu postoje neke, najbolja stvar je iskrenost. Kad neka fora ne prođe, najbolje je jednostavno da im kažete je li mi ovo glupo bilo i onda oni se nasmeju i prosto vam daju prostora da probate još. Jer nekad ćete izaći sa novom forom koju niko nije čuo. Jednostavno, ljudima nekad nije smešno, vi niste možda to dobro izveli. Iako vi priznate dobro, lepo su mi rekli da ovo nije smešno, onda su oni prosto... Ne prepoznaju vaš smisao humora? Ne, nego jednostavno neka prosto nešto nekoga ne dotakne ili nije dovoljno dobro napisana. Mislim, to ima hiljadu momenata koji utiču, ali prosto ako se prizna si to na sceni, nekako bolje prođe, čini mi se. Onda se ljudi nasmeju na vaše priznanje da niste smešni. Svi ste se
super snašli, mnogo ste slatki. Dakle, isto kad vas nešto pitamo, odgovarate aplauzom, tako nam je lakše da komuniciramo. Nemojte da nas snimate, osim ovima što smo rekli da mogu. Ove, zato što je ovo živa forma, jel da mi ove, od ovoga živimo, doduše jednim monaškim životom. Možete da nas fotografišete. Ako mene može, bez stomaka samo da ih... Ako neko ima to umeće, može onda da se fotka. Postoji interakcija sa publikom tokom nastupa? Postoji, u zavisnosti od komičara i to je isto, postoji komičari koji jako rade taj crowd work i oni su u komunikaciji stalno i sa publikom. Neki manje, neki više, u principu zavisi od vaše sposobnosti da improvizujete i koliko ste dugo na sceni i koliko se osjećate komotno. I koliko je publika raspoložena da za stvarno razgovara, nekad su ljudi se postide, pa nemojte mene, neću u prvi red i tako. Nekad ovde u Makedoniji su zapravo ljudi dosta otvoreni za komunikaciju i druže se i odgovaraju na pitanja, tako da ovaj, i onda vam oni daju neki polet i poguraju vas malo. U vašoj biografiji rekli ste da život počinje u 30. godini. Tako, sad ću to da promenim, da počinje u 40. i pošto ću sledeće godine napunim 40. Pa meni se čini da je to samo stvar optimizma. Koliko god godine imate, tad život počinje. To je neka moja filozofija. Tako da kad sam počinjala sa stand-upom, bila sam početak 30-ih, a sad sam na kraju, tako da život počinje u 40-ih. Tako je. Osim stand-upa, bavite se i pisanjem i spasavanje pse u lutalici. Tako je, sve samo lukrativne aktivnosti. Moj muž kaže da imam osjećaj za biznis. Ove, da, pišem, ove, bavim se pisanjem i volim da pomažem psima sa ulice, što možda nije baš, ove, sad trenutno imamo 3 komada, ja sam trudna, već imamo jedno dete. Muž mi je rekao, dobro, šta misliš, šta ćemo da radimo sa tolikim psima? Ja kažem, pa možda da nabavimo mačku, ne znam, možda je to rešenje za našu situaciju. Tako da, da, to su neke stvari koje me ispunjavaju zapravo i time se bavim. Zajedno sa Anom i Jelenom oformili ste i grupu koja se zove Žena koje pričaju. Tako je. Kako je došlo do te ideje? Kao što vidite, ideja je briljantna, zvuči kao neki radnički sindikat iz 72. Mi smo zajedno nastupale u Ben Akibi u okviru nekih ženskih večeri i onda smo odlučile da krenemo samostalno, da tražimo nastupe i tako. I onda smo morali da imamo ime. I onda je bilo prvo dobro, to je stand-up, znači mi stojimo i pričamo, mi smo žene. Hoćemo da budemo žene koje pričaju i tako je došlo do Žena koje pričaju. I dosta je dobar zapravo ovaj feedback koji imamo od ljudi, ljudima se to dopada. Naravno, najčešći komentar je dobro, a gde su te žene koje ne pričaju? Ali da li postoje takve žene koje ne pričaju? Zapravo postoje. Ana je, na primjer, introvert među nama, tako da ona nikad ne dođe do reči, osim na sceni, kad smo ja i Jelena tu. Ali u principu ovaj postoji, mislim da je to samo neka generalizacija i neki stereotip sa kojima se mi igramo. Tako da pozvala bih ljude svakako da nas zaprate na Instagramu kao Žene koje pričaju. Bila je kod vas ova korona, jel tako, pandemija, i sad smo mi, jel te, stand-up komičari, nastupali online. Možeš misliti, ja. I kažem ja mami, mama, znaš, malo mi je frka, neću čuti da se publika smeje. Pa ti si, sine, navikla. Evo, kad te podrži, pa to vam je ludilo. Prijatelji su inače svi bili u fazonu. Jao, Jagoda, baš si hrabra što se baviš stand-upom, za to baš treba da budeš hrabra. Preko što Keva insistira, treba budem duhovita. Ne mogu, a da vas ne pitam, kako je prošao period korone? Bilo je interesantno. Ja sam mami rekla kako je meni frka. Imali smo naravno neke online nastupe i ja kažem, mama, meni je frka od online nastupa jer neću čuti da se publika smeje. Kaže meni moja mama, pa ti si, sine, navikla. Tako da mi smo zvali neke ljude da dođu kod nas, da nam pruže neku podršku, onako, jer je stand-up je živa forma. Prosto to nije isto kada ide bez publike. Nadamo se da neće više biti online nastupa. Bilo je u muci, prosto. Bilo je, ljudi su nešto morali da rade i onda su se organizovali neki. Bilo je baš i za producente Zlatan Zab, sa kojima sada radimo turneju, oni su organizovali jedan online novogodišnji specijal sa ženama koje pričaju. Bilo je lepo, stvarno, mislim, ljudi su se lepo proveli, bez obzira što nije bilo publike, ali prosto nama je draže kada izađemo na scenu i tu su ljudi i čujemo ih i vidimo ih i možemo da se družimo prosto. Koji je recept uspeha za jedan stand-up komičar i šta bi trebalo da ima da poseduje
da bi bio uspešan. Meni su prijatelji govorili, svaka ti čast, baš si hrabra što se baviš stand-upom. Posle nekog vremena sam shvatila da bi trebalo da budem i duhovita, tako da definitivno samu hrabrost ne. Pa meni se čini, kao i u svemu, da ste uporni, da kad izađete na scenu, da i to ne ide kako treba, što su zapravo, mislim, najbolji trenuci za vas, jer to su trenuci u kojima rastete. Znači, mislim da je najvažnije da ste spremni da dotaknete dno, da vaš ego ode potpuno u kanal i da posle toga izađete ponovo i ponovo probate da nasmejete ljude. Čini mi se, treba imati debelu kožu. Šta bi poručili mladim kolegama? Da probaju da dođu na open mic-ove, da pišu fore, da ispadnu glupi, da dođu ponovo, mislim, to je zabava, jer jeste loše osjećaj kad vam ne uspe, ali je jako dobar osjećaj kada vam uspe, tako da u principu, kao i u svemu u životu, nikad nije skroz dobro ili skroz loše. Koja fora najbolje prolazi kod publike? Na koju foru najviše se nasmeju? Na koju foru? Najviše. Pa sad evo, mislim, pada mi na pamet tada, ja sam ovoj mami moj rekla, moj muž inače Španac, i ja sam joj rekla, znaš mama, ja i moj muž sve ravnopravno radimo. A ona mi je rekla, da sine, ti se baviš stand-upom, a on je duhovit. Za kraj, da li bi hteli nešto da dodate? Da dodam? Ništa je to da ljude pozovem da dolaze na stand-up nastupe, da zaprate žene koje pričaju, da prate šta se dešava na stand-up sceni i ovdje u Srbiji. Zanimljivo je, zabavno je, dobar recept za opuštanje. Eto, dođite na stand-up. Ja sam inače uspio svoju bivšu devojku da ostavim bez teksta. Muškarci, pazi kao. Da, ona mi je rekla, kaže, Srđane, ti si toliki kreten da ja nemam reči. Ali je ćutala. Win-win situacija, ti vidiraš. Pa da, znaš ona varijanta kao, ti sediš, radiš nešto baš bitno, tipa igraš igrice. Meni je to bitno. I onda nekom perifernim vidom, na skroz u ćošku sobe, na ugojnoj garnituri vidiš da se nešto dešava. Ali pokušavaš da ne odreaguješ. I onda ona kao pije kafu i češ. Sad već ti je, već ti onako upada ti u igricu, kvari ti doživljaj. A ti se pozvano kao, postoji neki problem, ti mene nikada ne pitaš kako sam. Pa ja rekao, dobro ljubavi, kako si? Ne pitaj! Aj, o, ste namazane. I ne pitaš. Sad je win-win, ali za nju malo više. Pa da, sad može kako hoće, znaš. Sad može kako hoće. I onda ti moraš da radiš, na primjer, onda neke stvari da se izvučeš, jer si opet ti nekako ispao taj loš. I onda krenem da radim one muške poslove po kući, tipa kao usisavam, perem sudove i tako to. I pričam sa jednim prijateljem, onako telefonu, stavio telefon na rame, čisto da ne gubim tempo dok perem sudove. I pričamo telefonom i u tom trenutku mi upadne telefon u stoperu. Ništa, vadim na telefon, nisam dopio, oprišem telefon, uradi, rekao da ja. Vratim ja telefon, onda čisto da ne prekidam. Kaže ja, brate, nećeš verovati, upao mi je telefon u stoperu. Kaže, brate, stavi ga odmah u pirinač. Ja rekao, hvala. Ja rekao, stavio sam ga, rekao, u pirinač, šta ću s telefonom, brate? Srđan Slijepčević je prvi stand-up komičar iz Renjanina. Beleži preko 100 uspješnih nastupa o različitim temama širom Balkana, kojima nasmeje publiku gde god je nastupao. Srđane, ti si prvi stand-up komičar iz Renjanina. Kako je došlo da se oprobaš u tome? Pa to je, uglavnom kao mlađi, gledali smo dosta te neke američke filmove i uvijek vidiš kako onaj jedan izađe na binu i onda tišina, sve ono što kažem, da svi aplauzi. Kad bi ja to mogao? Uvijek je ta neka varijanta bila. Ja sam kao mlađi krenuo se bavim muzikom dosta i svirao sam po svakim festivalima i zavolao sam samo tu binu. I onda mi je palo na pamet da možda to mogu da probam da negdje u Srbiji da vidim ako postoji. Načeo sam da u Beogradu ima neki kao open mic, to je varijanta, imaš 5 minuta. Ako tamo budeš kao dovoljno smešan, naravno,
ako im budeš imao dobre fore, onda te ta neka organizacija uzme i ti tu prođeš kroz neke radionice, nije to samo, evo ti izađi pričaj. I kao dobiješ tu neku svoju šansu. I ja se prijavio, bilo nas 20 i nešto, i prođem tu. Prođem tu, mislim, kad sam tada izašao, mislim, više nikad u životu ovo neću raditi, jer im dosta drugačije od muzike, ovdje si sam, nema tu, tamo se sakriš iza svog instrumenta i to je to, šta god daje ti sviraš, možeš kako hoćeš, ovdje ako začutiš, to je kraj svega. I naravno, svašta mi se desilo na tom prvom nastupu, izgoreo sam na ne znam koliko fora i sve, ali ta energija kad ti aplodiraju, to ne može se zameniti ni sa čim i onda samo rad. Ja sam čuo da ste vi veoma dobar u tome što radite, da nasmijavate ljude koji dolaze na vaše nastupe. Kako vam uspeva to? Mi to kažemo kilometraža. Kilometraža, broj nastupa, pređeni kilometri iz grada do grada, upoznavanje različitih ljudi. Svi imamo neki svoj mentalitet, ali ajde od mesta do mesta, znaš, vi imate kao Makedoniju ovaj makedonski mentalitet, srpski mentalitet, pa sad ajde, ok, zavisi od regije, od dela zemlje, ali otprilike nekako kad pohvataš više stvari, previše nastupa sam radio u Hrvatskoj, u Srbiji naravno, bio sam u Bosni, a ovo mi je druga tura kako dolazim u Makedoniju. I sad već otprilike znaš ti kako ljudi funkcionišu i toliko puta si već izvodio neke fore, ti već znaš to, kako će to da prođe, kako će to da se desi, ali mislim da je sama prirodnost na bini, kad izađeš, najbitnije da ti veruju. Jer ti možeš da imaš najbolje fore na planeti napisane, ako ti ne veruju. Nema šanse što ih ikada nasmejati. Možda imaš najgoru foru, ako izađeš i oni shvate da si ti taj, stvarno taj tu, ti prolaziš opet. Tako da to je dosta je to triki, to onako baš treba balansirati u glavi u trenutku. Pomenuo si Hrvatsku, postoji jedna anegdota gdje si dobio zabranu, ako se ne varam, za ulazak u Hrvatsku. To je bilo super, ja sam u sred nastupa radio i ušli su neke žene sa laptopovima, papirima, sa mašinom za štampanje tih papira, sve doneli i ja ništa, ja nastupam i svi mi nešto mašu rukom, ne znam što se dešava. Pusti oni mene djelaj, pozavrašim, kako sam ovako rekao hvali, spustio mikrofon, samo ovako tri značke ispred glave, izvinite Srđane, možete u... Pa rekao, mogu, ajde. Dečko koji mi je organizovao nastup u Osijeku, pošto ja sam u Osijeku nastupao 15 ili 16 puta do sada, stvarno tamo, više sam tamo nego u Zrenjinu puta nastupao. Taj dan, pošto je bila nedelja, nije uspio da dobije radnu dozvolu. To je jedini put kad sam išao u Hrvatsku da on imao tu radnu dozvolu neku. I neko im je dojavio. I to je bilo, odmah su mi uzeli pasoš, imate do 10 ujutru da uplatite 600 eura. Ako ne uplatite do 10 ujutru, ostajete nedelju dana, onda je 1000 eura, ako ne uplatite nedelju dana, onda idete u pritvor. Čekaj, polako, šta se dešava? I ja tu ovo uplatim, naravno, i odem u SUP, mora da pokažem ujutro da mi vratili pasoš, da sam uplatio, i oni vraćaju pasoš i kao, imate sat i pol vremena da napustite. Da su stigli preći granice za sat? Bukvalno, ja rekao, pa ću stići, kaže, stići ćeš, i sad imam i dan danas u pasošu, lepo, ono, prohibited, i to je kao, to je Hrvatska, ono je ne Evropska unija, oni su meni odmah za Evropsku uniju, 3 mjeseca, kao, ja kažem, znam, stvarno nastao neki eksces, neki problem, ne bi ušao nikad više. Ali dobro, dešava se, treba valjda proći svake neke stvari. Ma. Šta u situaciji kad ne dobijete očekivanu reakciju od publike? Šta onda? Pa to se desi, to se i dan danas desi ljudima, pogotovo kad ubacujemo nove materijale, jer ne možeš konstantno da se fokusiraš, ti imaš staro razrađeno, znaš šta radi, ali ako više puta nastupaš na istom mjestu, mora da menjaš. I nekad ako neka fora ne prođe toliko dobro, mislim, pametno je moraš prvo ubaciti. Znači, imaš dve koje znaš da prolaze sigurno, ona ide između. Koje su te fore koje prolaze? One što su sigurica, što se kaže? Sigurica su sve ono što ljudi mogu da se poistovete sa tobom. Ono što su oni prošli u životu, jer više od 90% toga o čemu mi pričamo, to je istina. Samo što mi to upakujemo kroz fore i svi smo prošli kroz to. Najviše, naravno, najbolje prolaze muško-ženski odnosi. To je ono, svi smo prošli kroz te stvari. Onda prolaze mnogo dobro teme, da kažem, kojim se niko ne bavi. Naprimjer, kako si ti se danas ispričao sa svojim psom? Znaš, zašto ti je hrčak baš omiljena životinja? Pa šta ti hrčak radi u slobodno vrijeme? To niko ne priča. Onda to ljudima ko gleda priča što on radi sa hrčkom. E, te neke stvari, zato kažem, ili da je ono baš što im je svima poznato ili ono što niko ne priča. Da li na vašim nastupima postoji interakcija sa publikom? I šta sa onim što dobacuju negativno? Tokom nastupa. Ja obožavam to. Kako rešavate te situacije? Vrlo lako. Postoji jedna stvar da je prvo pokušavam ljudima da objasnim da
to sloboda na tom nastupu, da to što sam ja na bini nisam ništa bitniji od njih koji su u publici, da smo mi isti, samo što oni došli mene da slušaju. Ali ako imaju nešto, pitanje, nešto, tu sam, ajde da vidimo da rešimo šta je problem. I ja ih forsiram da učestvuju. Ja čim izađem na bini ih odmah se upoznam s njima, ko si ti, šta radiš, ono dobro, ti si došao sam. Sad. Mora da vide da smo tu, da smo jednaki smo, nismo mi to ništa različiti. E, onda uvek imaš tog koje nije do toga i onda se, tu, čim izađeš na binu, vidiš tog jednog koji je takav. Odmah ga vidiš i meni je ceo nastup, sam u glavi fokusiran na njega. Meni kad će dobacati? To i meni je poenta da ja njega nasmejem do kraja. I on je koji je došao da, da kažem, da to sve uradi pogrešno, odnosno kako ne bi trebalo, ja negde u glavi imam mindsetovano da ja moram njega da nasmejem. I meni je to cilj tog nastupa. I to kad uradim, to je to. Ali vrlo lako, ja kažem, ja obožavam interakciju s publikom, forsiram ih stalno da učestvuju, jer tu uvijek ispadne dobro. Čak i ti koji ti dobacuju, kad hoće da uspadnu s tobom u raspravu, postoji jedna stvar koju oni nisu svjesni u tom trenutku, je da, kako god to zvučalo, a na kraju ti si taj ko drži mikrofon. Šta mogu ljudi očekivati kad dođu na nastup? Mislim, mogu očekivati mnogo dobru zabavu, mogu očekivati mnogo smeha, mogu očekivati da će sigurno pričati sa mnom dok budem nastupao, jer to je cela poenta da, i sigurno ćemo se upoznati i najbitnija stavka. Jednom je jedan dečko mi je pisao na Instagramu, bio sam na tom nastupu, ali sam kasno stigao, samo zadnje nešto. E, kad će neki drugi nastup ili kad budeš ovdje došao, a javi se da se malo upoznamo, možda bio nešto ekstra ko slučaj, ko ćeš da me upoznaš? Dođeš kad imam one man show. Dođeš od početka do kraja poslušaš moj one man show i tako ćeš da me upoznaš. Kada ste sa društvom, od vas očekuju da ih nasmijete, da kažete neki vic, neku foru? To je u početku bilo strašno. Pogotovo kad su shvatili, ti se baviš, ti mi daj nešto iz priče. Nemo, ne ide to tako. Privatan nastup. Da, kao, znaš, ti sad tu treba njih nešto razabaviš, prvo ti nisi klovan. Znaš, ti to radiš ozbiljno, to su stvari koje se godinama pišu, pripremaju, probavaju. Ali to je u samom početku, sad već ljudi su otprilike svesni toga da ti nisi taj lik, ali negde mi iz sebe uvijek neko ispoljavamo tu neku, da kažem, malo pozitivniju energiju odnosno na druge ljude, jer smo mi sad već navikli da smo ti ljudi koji šire taj osmeh, koji šire tu neku zabavu. Tako da je to sad super došlo, ovako lep, na lepom je nivou, tako da nije više to toliko zastupljeno. Pišeš tekstove za tvoje nastup. A koliko je zahtevno napisati jedan tekst za nastup? Preterano zahtevno. Koliko to dugo traje? Pa mislim da bi sklopio jedan onako one man show, pošto ja na primjer imam dva one man showa, to je dva puta po sat i po vremena. Prvi je najteže naravno napraviti, dok ti to vidiš koliko, šta, kako ide, ali da ga ti kad napišeš taj one man show, to je ništa, ti nisi ništa uradio. Taj one man show se pegla kroz nastupe, ti ga sređuješ kroz nastupe. Jer neki ti možda napišeš nešto i ovo je najbolja fora ikada. Iziđeš na binu i što ti kažeš? I onda, ali uvijek polaziš od sebe, pogotovo kad praviš nove fore, onda možda nisam dobar red reči u rečenici, možda se nisam dobro postavio na bini, možda nisam dobro namislio facu kad sam izgovorio tu foru, možda nisam uzeo vazduh. To je, ljudi, to nije 1% onoga što ljudi misle, ja izađe, sad će on nešto. To su ozbiljne pripreme. Ovih dana ovdje u Makedoniji imate nekoliko nastupa, kakve su vaše očekivanja? Pa evo, imali smo Makedonska kamenica, prevaziđeno svako očekivanje, jer smo znali da idemo u malo mesto i okej, uglavnom kad neko manje mesto, tu bude stvarno i dosta ljudi jer nemaju toliko često neka dešavanja sve, ali nisam bio siguran koliko su oni spremni na nas. E, mi dotaknemo malo, idemo nekad i onu crvenu zonu i ovako i onako, svašta nešto. I oni su to prihvatili od prvog slova do posljednjeg, cela sala, znači mi kad se završio nastup, onda vozimo se do Skoplja i učin kao, a je bilo dobro. Pre toga smo imali Kumanovo, to je bilo u kafiću, a u Kamenici bilo u kulturnom centru. I kad je u kafiću, tu su ljudi malo, pogotovo ako ima hrane u kafiću, najgore kad nastupaš u kafiću koji ima i hrana, piće nije problem. Jer ti onda nastupaš ovaj seče, pljeskavicu, pa je to malo problem, ali je bilo lepo. Očekivanje mi neko, mislim da neće to da ne može da ode sad unazad, jer i mi što je više nastupa, sve si bolji, bolji i jači. Očekivanje samo može da bude bolje nego što je bilo, jer to i od nas zavisi dosta. Tako da nije samo, da li su oni baš došli da se samo smeju, ove naše posle ih smijemo. Imate preko 100 nastupa širom Balkana. Koju publiku možete onako izdvojiti da je bila ona najbolja publika, da ste najbolje prošli na tom nastupu? Znaš kako, to je dosta često dobiješ pitanje da nekog izdvojiš. Ali evo, na primjer, najsvežijim je Kamenica je bila jedna od bolje publike. Zrenjanin.
nešto je moj rodni grad, nego ja sam tamo organizovao stand-up preko 4 godine. Ti se pojavljuje ti kao organizator stand-up festivala u Zrenjaninu. Ja sam Zrenjaninu organizovao i stand-up festival. I onda je stvari, kad ti njima daješ nešto 2 nedelje, na 4 godine, na svake 2 nedelje, to je već, oni su ljudi naučeni, dođu, muva se nečeg, kreće nastup, svaka fora, svi. Ljudi, ja kad sam zvao druge komičare, svi, samo, daj mi samo Zrenjanin, ništa, samo doći da dođem u Zrenjanin. Tako da Zrenjanin, na primjer, dobra publika, Pančevo je jako dobra publika, Osijek mi je, kao da sam kod kuće, to je isto super. Kažem, Tetovo. Bio sam u Tetovu sa Nešom Bridgesom pre 2019. Kakva publika, ono je da ne siđeš Sabine. Samo što smo delili večer. Vraćali vas. To, ono je stvarno. Osta, bilo je jedno 400-500 ljudi. Nekom ogromnom prostoru napolju. Savršen nastup, sve savršeno. Koliko su ljudi upoznati sa stand-up kulturom? Pa mislim da sada polako počinju da razumiju. Nije još to toliko zastupljeno. Nije to ni blizu zastupljeno koliko u nekim malo, da kažemo, zbiljnijim zemljama. Prvo što mislim da sama kultura po sebi sad dobija sve manje i manje prostora. I onda je tek teško tu da se probiješ. Ali, generalno, ljudi sad kada kaže stand-up komediju, aha, i sad su prestali, onda prestali su sa onim što je jako dobro. I dešava se, ali prestali su onim, vi pričate viceve. Jer to je uvijek bilo prvo, kao ti ćeš pričati, ne pričam vic. Nije to je daleko mnogo od vica. Nije znači, bilo kao što znaš, bili Mujo i Haso. Ne, nije, to je životna priča. Tako da mislim da sada idemo u dobrom smeru, doduše sporo, kao i sve, ali bar se nešto pomera. Šta bi poručio mlađim kolegama? Prva stvar koju bih im poručio, da izađu na binu, ali da izađu na binu jednom onako da izgore. To ja kažem, da izgore, mora da izgoriš na bini da bi mogao se baviš ovim poslom. Znači da izađeš, da ti ne prođe nekoliko fora, da vidiš kako je to i da siđeš s te bine i posle toga, ako odlučiš da odeš na binu opet, onda imam potencijala da radiš to. Samo svesnost, samo kritičnost. Ne treba niko ti kaže, ovo ne bilo dobro, ovo je moglo ovako. Ako ti siđeš s bine i ti nisi svesnan šta je tu bilo, publika ti je merodavna. Ako se oni smeju dobro, ako ti aplaudiraju dobro, ako se ne smeju, ne treba niko ti kaže, pa znaš, tamo se nisu smejali. Znam da se nisu smejali, bio sam na bini. Te neke stvari, samo svesnost, samo kritičnost, nema odustajanja. Na kraju, i ono najbitnija stavka je, sve što ispričate, čak nekad i ako ne prođe, toliko kako ste vi očekivali, to je nešto što ste vi stvorili. Stanite, što je vaš? Stanite iza tog svog materijala, pa je najgori ikada, makar ga više nikada ne izvodili nigde. Stanite iza toga jer to je nešto ste vi stvorili. I to samo treba da ispoštite samog sebe. To je to u suštini. Za kraj, da li bi htjeli nešto da dodate? Da dodam? Pa ništa, uglavnom, samo bih želeo da kažem ljudima da, pošto postoje dosta predrasuda, što tiče stand-upa, na primjer, svi kad kažu ono kao, ma ja samo pratim strani stand-up, američki stand-up na engleskom, okej je. I onda nas gledaju na televiziji kao, a nije to. Nije, stand-up ne treba se gleda na televiziji. Stand-up treba se gleda uživo. Da se doživi. Kogod ima predrasudu, dođite na stand-up da osjetite tu energiju. Onda ako vam se ne svidi, onda kažete, ej, ipak ja stvarno volim samo engleski humor, američki humor, koji god je. Dajte šansu, kome god daje, koji god je komičar iz Makedonije, koga dođe sa strane, ne bi da su to komičari iz Hrvatske, Srbije. Dođite jednom, dajte šansu. To je to, samo probajte, ako vam se ne svidi, onda znate, nije mi se svidilo, nije to za mene. Kao uzeli smo neki stan, bivša devojka i ja, u prizemlju, i sad ja kako imam takav glas kakav imam, predajem te časove preko interneta Kineze, učim engleski. I stavim one slušalice i tako urlam u sobi. Toliko sam morao da je lik na potkrovlju hvatao beleške svaki dan. Još ono uči. I onda je to krenulo prvo, kao učiš klinicu, ono od 5 godina, životinje. Pa onda ti kreneš, pitaš dete, kao, kako kaže mačka? Onda sam kao, njaj. Ti si oduševljen jer one to znaju, naravno. Pa onda kao kaže krava, ti on je kao, muuu, kao super. I te ja klinicu rekao, kako kaže pas? Kažem, jami, jami. Mali kinez.